Ja sam Mirela Videk, upisala sam studij glume 2006. godine u Zagrebu. Diplomirala sam ove godine. Dečki koji me okružuju ne vole nogomet. Pogotovo moj dečko. Mislim, voli, ipak je muško, ali nije mu to bitan dio života. On, pošto je, znači, moj dečko, voli glazbu, kompjutere, softveraš, tako da to, i mene. Moja okolina, kad sam im rekla da ću glumiti u filmu o ženskom nogometu, pa ne znam kako da se izrazim, a da ih malo zaštitim, nije to uzela za ozbiljno, ali ne u smislu projekta, nego u smislu kao, aha, ženski nogomet, aha, film o ženskom nogometu, aha, dobro. Ne volim klišeje, ali tu i tamo se znaju podvući neki. Strano, čudno, neobično, smiješno. Tim više, kad sam i imala tu neku ozljedicu, onda su se, pa šta vi radite, pa šta vi stvarno udarate te lopte. Znači, žene to ne znaju, ne mogu. One su sve jako drage, jako su predane tome, to mi je najbitnije i to me onako fascinira. Sve su jako mlade, a stvarno igraju nogomet da bi se svaki nogometaš naš mogao, posramiti njih. Paralelno idu u školu, srednju, faks, rade, stažiraju, to su jako radišne cure.